эту дочь. Сейчас, мама, добродошли на мой родин, и садись эту дочь Гага. А у скоро и другари. Чао. Мені данас седьмий рождень. Мені данас седьмий рождень. Мале патиця пуни 7 година. Ми не знаємо, що ćemo сада да снимамо, ми не знаємо, що ćemo причамо, ми смо хотіли іпак да снимамо клип за рождендан. І там смо да вам покажемо неке поклони, що смо добили. І нещо смо купили за рождендан. Але ні, смо донели сад поклон, поклон є много великий. У stvari ti mi nisi rekla ni juče šta si dobila. Ona je dva dana slavila rođendan. Juče i danas dana je si joj pravila. Da, juče od njene mame sam dobila ovu lolutkicu. A tu ti je ona kupila? Da. Nisam znala. I šta si od njene sa puno dobila? Cvetića. Ej. I slatkiše. I puno kesu slatkiša. Nju najviše obradilo to. I danas smo kupili vječu kad sam se vraćala iz škole kod Kineza. I loptu. I danas, nemoj, ajde, danas ću ja da budem vaspitačica njenim drugarima, to jest ja ću da im budem, ja sam zadužena za igru danas, znači ja ću da zabavljam decu danas. O, stigla je i Dunja i Lopta. Skini cenu. Skini cenu. A, nije cena. A, nisam mislila da je cena. Znaš, bar kod. I? To je jedna lopta, ovako je sa puno zvezdica. I se je kupljeno kod Kineza. Ajde, Kineskinja, sedi. Ej, kaži sad našim drugarima, koji ti je najomiljeniji poklon od svih koje si dobila? Polako. Bicikla. Bicikla! Od kog si dobila biciklu? Od tate. Ej, ja sam ti kupila biciklu. Ja sam je izabrala. Od tate je. Dobro, od tate. Ja sam bila na fakultet i pođem ja da kupim Dunji nešto. I neko, didit na sirenu. Ja se okrenem, vidim, poznate tablica. Ja inače pamtim tablice. I ja kažem, ko je sad ovo? Ja se okrenem, Markove tablice, Markova kola. Pogledam, Marko. I ja otvorim vrata, kažem, ja, gde ćeš? Pa rekao, pošla sam nešto da kupim za Dunju i idem kući. Ulazi, kažu, kola, idemo zajedno da kupimo bicikl. I ja se setim da mi ona rekla, kako si mi rekla? Da će tata da ti kupi, da tata ima jedno veliko iznenađenje za nju, a stvarno je velika bicikla, stvarno. Da, bez pomoćnih točkova. Bez pomoćnih točkova, a ona ne zna da vozi bez pomoćnih točkova i sad će morati da nauči. Videla sam. I ništa, odemo mi u radnju, evo da završim priču. Odemo mi tamo u prodavnicu bicikla i Marko kaže, on je već bio i nije mogao da se odluči koju da izabere. I ja gledam bicikle. Bila je jedna roze žuta, ali ružna roze boja, nije mi se sviđala. Kad sam videla ovu biciklu, rekla sam, Marko, ova je najlepša, ovu ćemo tu. Bila je jedna zelena, zelena nije za devojčice. I ova je crno-roze, ja kažem, to je to, uzimam. Sigurno, sigurno. Da, crno-roze, plava. Ja je volim. I zove mene njena mama da ju kupim svesku knjigu za školu i kaže kupi negde mašnu za poklon. Ne ovu mašnu što imam na glavi, ne, nego mašnu za poklon. I ja nigde krenem ceo grad i nema mašna. I ja nađem ipak nekako mašnu, naravno, kod Kineza, ljubičastu. I usput stanemo Marko i ja, zavežemo mašnu i dođemo kući. I ništa, izađemo normalno iz kola, kao da nije bilo ništa. I ja čestitam Dunji rođendan i ona mu kaže, šta si mu rekla? Gde mi je poklon? I on kaže, dao sam ti jutros poklon. I on kaže, dao sam ti jutros poklon. A ona kaže, ajde, znam da si mi kupio nešto. I kad je otvorio gepek, šta si se, kako si se osjećala? Bila si presrećna. Nisi očekivala biciklu. A šta si očekivala to veliko iznenađenje? Pa ne, rekli si nešto veliko, znači ko zna šta je to moglo da bude veliko. Ja uopšte nisam ni znala da ću da ti kupi biciklu. A sada je 20 do 5. Mi čekamo drugare. Dunja, više sam ja pričala nego ti pričaj, rođendan ti je. Dobro, šta sam vam pročitala? Imaćemo puno igrica, znači ja i mama smo smislili jednu igricu, igrice sa džakovima. Tamo da ćemo da skačemo i ko bude pobedio u tim džakovima u koje ćemo da skačemo, on do
dobija lizalicu. Ono, da obučete džak i da skačete. Stvarno, mogu i ja. Možeš. Važi. Kako dobro, njena mama je jako kreativna osoba. I ona je to... I ja. I Dunja, naravno, naravno. Znaš ka, znate samo kako smo... I da vam kažem nešto, ja sam rođendanko. Izvini, rođendanko. Ja i mama smo našla moju masku za spavanje. I sa maska za spavanje smo ja i ona. Sve će da ode dekoracija, ovaj vetar nije normalan. Šta ste smislile? Pa smislile smo da zaboravimo se ljuškom ili damo sa rukom, nekom svom zukaru, radimo cipicipic naravno, jer Patrika ne nakaze, i to radimo i njemu dajemo hrani i on kod šta je. To je jako zanimljivo, stavite mu masku da on ne vidi. Baš je lepo. E, jedva čekam ovu žurku. Sinoć je isto bila dobra žurka, jel da? Da, i svi su se namili čaše. I svi su se napili, ali do sreće, zato što si ti rodila. Ne, nego su počinu. Stavili u te kodice. Tu su stavili, sigurno su kod jabuke, znaš da iste boje. Da, ej. Šta se dešava? Mi snimamo klip, zato se to dešava. Isključite klip, nemamo sad vremena. Pa evo završavamo klip, doći samo da ti pokaže, da mi pokaže kako si se zaterala. I možeš da odjaviš klip. Ćao svima!